Časopis Lepota i zdravlje i kompanija Reebok proteklog vikenda organizovali su čas fizičkog. U društvu manekenke Katarine Vučević, Nadi Ciganli dame su vežbale kao na pravom treningu, a svoj doprinos dala je i naša ekipa. Odmori su gotovi, a leto se i kalendarski bliži kraju, što znači da je ovo idealno vreme da se ponovo krene sa vežbanjem. Redakcija našeg najčitanijeg lifestyle magazina Lepota i zdravlje, vođena tom idejom, organizovala je jednočasovno vežbanje za dame. To je Lepota i zdravlje and Reebok Fitness Day, koji smo mi organizovali sada na kraju leta, da bismo potaknuli naše čitateljke da nastave sa vežbanjem ili da ga krenu ukoliko nemaju taj kontinuitet i ukoliko nemaju naviku vežbanja. Ali ipak se nadam da naše čitateljke možda samo preko leta pauziraju, a inače redovno vežbaju. U Easy Tone kolekciji patikama vežbala je i Katarina Vučetić. Manekenka i dizajnerka torbi trudi se da vežba preko cele godine, ali prizna da je prethodnih meseci zbog putovanja napravila pauzu. Naravno, moja joga je uvek aktuelna, tri puta nedeljno, stoji fitness i volila bih malo više ako mogu da aktiviram bazen, ali o tom potom, sve zavisi od slobodnog vremena. Katarina je ovog leta u društvu prijatelja provela nezaboravnih 15 dana na Baliju, sa kog je došla prepuna utisaka. Definitivno susret sa divnim majmunima. To mi je onako ostavilo veliki utisak, takođe jahanje slona, ali ne znam, nezaboravan trenutak kad držite malog majmunčića u rukama, igrate sa njim, mislim da nikada neću zaboraviti. Oduševljena sam ostrvom i ljudima i atmosferom i rado bih ponovo otišla, ali naravno ne mogu sada zbog obaveza, ali imam vremena. A na radost pripadnika jačeg pola, ova lepa dama otkriva da je ponovo sama. Nekako uvek to prepuštam sudbini, mislim, ona ljubav se desi ili ne desi. Kao što sam i u prethodnoj vezi isto tako dug period pravila bila sama i desilo se iznenada, tako verovatno će i u budućnosti biti isto. Kad se budem najmanje nadala. No, vratimo se vežbanju. Reebok instruktor Dario Ćirić savjetuje da se aktiviramo što pre, jer nas čeka period slava i teške hrane. Treninge treba prilagoditi individualnim potrebama i načinu života. To je veliki problem u današnje vreme. Ljudi imaju svoje obaveze, imaju neke svoje aktivnosti. Ako nekom napravimo program od 5 termina nedelje, jako teško je da će on moći da ispoštuje to u nekom dužem vremenskom periodu. Bitno je da trening bude duži vremenski period, znači da ne idemo mesec dana u teretanu 5 puta nedelje, onda pravimo pauzu. Bude, ajde, 2 puta nedelje, neki minimum 3 puta bi bilo opet optimalno, kogod može više da ubaciš neku aerobnu aktivnost, ali bitno da to traje. Ne čekujte rezultate preko noći, nego sačekajte da dajte organizmu vremena da odreaguje na to što ste vežbali.